spremni da počnemo? Drugari, vidite, da li je to Sara? Da, jeste! Idemo da je pitamo šta radi. Okej, idemo. Hajde. O, ćao, narode. Ćao, Saro. Hej, šta te radiš, Saro? Pripremam takmičenje. Wow! Stvarno? Možemo li učestvovati? Hoće li Jason biti tamo? Da, i on dolazi. Znate šta? Hajde da ga iznenadimo. Sagrajte se iza drveta palme i čim dođe, iznenadite ga. Okej, radimo to. Idemo, društvo. Sakrimo se ovde. Saro? Hej, Jason, konačno si došao. Samo da donesem iznenađenje. Iznenađenje! Ćao, Jasone. Ćao. Ćao. Jej, to su Heidi, Sidan i Zack. Jej! Jesi spreman za takmičenje, Jasone? Da, hajde idemo. Uradimo to. Okej, stanite u kolonu. Okej, timovi će biti Jason i Heidi protiv Zeka i Zidana. O da, Zek, uradimo to. I upamtite, dajte sve od sebe da igrate najbolje što možete. Da li ste spremni? Da! Idemo! Svaka čast, narode. Hajde, hajde, možete vi to. Hajde, hajde, hajde. Bravo, Jasone! Bravo, Jasone! Odlično odrađeno, vas dvoje ste pobedili. Da, uspjeli smo, Jasone. Baci pet. U redu je, Zek, pobedit ćemo u sledećoj. Sredit ćemo vas sledeći put, drugari. To je bilo tako blizu, ali svaka čast. Sledeća igra je povuci konopac. Da li ste spremni? Da! Da li ste vi spremni? Da! Okej, 3, 2, 1, počni! Hajde, hajde! Hajde, hajde, narode, možete vi to! Hajde, bravo! Hajde, Zek, možemo mi to! O, ko će da pobedi? Da, pobedili smo! Da, pobedili smo! Imamo pobednika! Tako je! O, da! Pobedit ćemo sledeći put, Jasone! Da, hoćemo! Zek i Zidan su pobedili, dakle imamo 1-1. Odlično, narode, vreme za pauzu. Ok, narode, imamo pauzu. Šta nam daje energiju? Baš sam umoran. Ja isto. Šta nam daje mnogo energije? Imam ideju. Zdravo voće. Da, voće. Hajde da kupimo zdravo voće. Drugari, idemo. Prodajem voće. Zdravo voće. Ko bi želeo malo voća? Ko želi ukusno voće? Imamo pomoranđe, imamo kiwi, limun, imamo ananas i još mnogo toga. Voće, prodajem voće. Vidite, narode, ona prodaje voće. Hajde da ga kupimo. Da, idemo, narode. Voće, ukusno voće. Zdravo, kako vam mogu pomoći? Želeo bih lubenicu. Naravno, to će biti 100 dinara. Izvoli. Hvala. Izvoli. Da, tako sam gladan. Zdravo. Šta bi ti želela da poručiš? Šta da izaberem? Uzet ću mango, molim. Odmah stiže. Izvoli. Hvala. Ima na čemu. Izgleda preukusno. Hvala. Zdravo. Zdravo. Kako vam mogu pomoći? Mogu li da dobijem jabuku, molim? A ja bih želeo jagode. Naravno. 100 dinara. Izvolite. Hvala. Izvolite i uživajte. Okej, hvala. Hvala. Okej, drugari, hajde da jedemo ovo ukusno voće. Da! Da! Počnimo. Stvarno je ukusno, društvo? Da! Volim da jedem voće. Voće je najbolje. Voće mi daje tako mnogo, mnogo snage. Okej, završili smo sa jelom.
Okej, nastavimo sa takmičenjem. Uhu! Yeah. Okej, društvo, idemo! Okej, sledeća igra će biti kuglanje. Okej, Zek, idemo. Ajde, možemo li to? Možeš ti to, Jason? Da, sredit ću ih. Baci pet, baci pet. Još jedno. Okej, počnite. Izvoli. Ajde, Zek, možeš ti to, hajde. Hajde, Zek! Bilo je blizu. Odlično, odlično, baci pet. Pobedit ćemo sledeći turi. Okej, moj red. Imamo ovo. Srećno. O, ne, tako blizu. Svi se pomerite odavde, treba mi mesta. Okej, idemo. Okej, drugari, moj red. Možemo mi to. Hajde, hajde. Bravo! Yay! Uspela si, Heidi. Svaka čast. O, čoveče. U redu je, Zek. Bar nam je zabavno. Dva poena za Heidi i Jasona i jedan poen za Zeka i Zidana. Sledeća igra. Okej, nastavljamo sada sa igrom koja se zove trka sa tri noge. Okej, Zek, možemo mi to. Da, ajde, baci pet. Pobedit ćemo ovo. Da, definitivno hoćemo. Jeste li spremni? Da, uradimo to. Da, možemo da, mi to. Da, spremni smo. I počnimo. Idemo, idemo. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ne, ne. Da! Jasone. Da, potrudili smo se. Da, i bilo je zabavno. Okej, narode, pa nerešeno je. Šta nerešeno? Nerešeno stvarno? Samo zapamtite, nije sve u pobedi. Bitno je da se zabavite. A svi ste bili odlični. Jej! Izvoli. Tvoje medalje. Izvoli. Tvoje medalje. Wow. I tvoje medalje. Izvoli. I poslednja. Izvoli. Jej! Hvala što ste gledali, narode. Ćao! Hajde, Jasone. Hajde, hajde. Ćao! Hej, drugari. Hvala što gledate Jasonove vlogove. Molim vas, pretplatite se na kanal. Ja sam Jason i imam 4 dugmeta. Moram sve da ih pobedim. Vreme je za escape room izazov. Gde sam ja? O ne, kosturi. To! Uspeo sam. Imam ključeve. To. Gde sam ja? Paukovi. To. Sredio sam ih. Vreme je da izađem odavde. Haha, izašao sam. Wow. Gde sam sad? Izgleda moram da se borim sa lava zombijima. Odakle si ti došao? I poslednji. Gotovo. Da, sve sam ih sredio. Zelena, vreme da izađem. I sada sam pobegao. Vreme je za poslednju bitku. Gde su? O, tu ste. Još ih dolazi.
Gde je taj maleni kralj? To sam i očekivao. Evo ti! Wow. Moram da popijem napitak. Hajde! Prelako. To i posljednja je crvena. Ovo mi više ne treba, a ni ovo. Idemo! Prebrodio sam sve svoje strahove i pobegao sam. Ćao!